오, 자스테 샤바니했니? 나이마. Evo, danas ću vam pričat malo o kurvama. Koje se jebu za 4 marke. Živa istina, matere moje. Jez, boga mi. Odeš on u jebenu klukotnicu tamo. Sad u petak sam bio, znate, u klukotnici. Nema nijedne, znate, cure ispačne, matere moje. Sve se to nešto dižu tam vam. Imaju 3 marke u džepu samo. Sve seke, brate. Ja sam malo hodao, bio gore. Isto vidiš seku na brate. Uživiti seka i brato. I sve nešto na Facebooku pišu. Ja te volim, ti si moj brato. Ljubim te, tam vam. A brato seku pumpa. Pa jel to može tako? Jel može to tako? Brata na seku, znate, marište seku. Jel može to tako? Izlazi ota, on je onaj na štiklama, ovu u klankim štikline, nokti joj ko, Nokia 3310. Izbili do nokti crnoj između prstiju. Pa jel to može tako? Pa sve to treba pojeba drškom odlopati. Majko vam jebijem u pitku ja. Izađu, samo da bi se karali. I zašto malo pričajte o nečemu? A nije samo o piramidama, razmišljate, pizda materna. I ja razmišljam piramidama, nije nikakav problem. Ali ne moš ti više pošteno surožnjati, nikad. Samo da ime kurca. Šta vam je volan? Pa bolje da ta trka u živicu. Nek da je vas je pravi materne moje. Koji vam je kurac više? Joj kako popizni na vas, uzi materi moji, u vas je pička ko ovaj kolač, evo. Ko ovaj kolač, ko je biti ovaj kolač. Evo ovako, ko ovaj kolač u vas pička. Evo, ništa znači više. Ti znamo materna vaša. Znači, vi niste normalni više. Boga mi. More se vagon u pički okrenuti, eto koliko je to sve rašireno, nešto razvaljeno. Šta vam je bala? Gde se malo skontajte? To je navijezano za klukotnicu. Svagdje je to tako. Ali šta vam je, nemojte se samo jebavat. Izašte malo, pijite. Popijite koje piće, hajte kući svojoj. A nije ona raširila noge ko Muhammed, vjeruj, ajdi. Jebi me. Pa ja. Šta vam je više? Spermulje jedne. Jeboli vas, roditelj vaš. Sve uzijete ono... Lopatu za snijeg, onu veliku, široku. Na sve pogusti. Što bi rekao Billy Protarlahat. Jeboli vas, sunce vas jebali. Da budete malo pošteni, molim vas, kad vas ja zamoljavam. Eto. Pozdravio bi Eminu Husaković. Koga još, ko mi još rekao? Omera Đogića. Ko mi još nešto spomenuo, nema povrme, evo vidite, ujeba ruku kolača radi oni pički i kuja, što će im pičke biti za mjesec dana, još evaki, eto, i ništa više i za otpada neće biti, eto, zacivo sa jebenim suncem, jebim, eto, izjebaš ime bez veze izađe. Pozdravio bi rodicu svoju, iz Ratanice, znači, zaboravio sam joj ime, nema povrma, kak se zove. Eto, znači nemojte se kurvat, molim vas. Hajda vi to se kurvate po kućama, ali vi to javno širite noge na onoj, kak se zove, živoj ogradi. Gdje ćete to uraditi? Ali gdje ćete, gdje. Ono, neću gdje ćete, nego gdje ćete. Neko vam rekao, jel? Pizda vam, materna, stvarno čeče, ja ne mogu vas montat nikad. Samo se karate. Pa dobro, u ovoj Bosni to me ne može zatut ništa. Samo se tu kako će koga prkarinđat ništa više. Evo, eto, toliko mene. Ja, rod sam se zove Jasmina, to zaboravio sam ime, bio skroz ovaj. Pošto sam legao jutro s pola pet. Eto, toliko od mene znači.
ja jedim sad malo. A toliko je bilo ovaj okujama, znači lič, da ne pritam više. Ja za ovi malki što se furaju na ovim Facebooku, što slušaju neke strane muzike, tam šta ja znam. On sebi postavi naziv, znači strana neku muziku, nebitno koja je. A vam sluša, evo ovi ljude, vidite lagu. Evo. Oho, yeah! Da li me brašlo? Evo šta sluša. Evo šta sluša. Ljudi, živa esna, znači. Evo šta sluša. Evo. Jer ja 100% to slušaju. Kakva kura strana muzika, bolan. On to nikad nije to, sam postavi naziv za djebene lajka nekog da dobije. Evo šta neko šta sluša, ali sluša neke... Neku... Kuju tamo. Mir neku. Nema pola kako se zove. Vidiš, ma sam može neki i ufati kurac i tako laga nešto. Eto, eto šta slušaju. A ja, ništa pametno. Ljudi, ne moš, to slušate, znači slušate. Van, pusti i tamo. Ono, Karl Cox, kak se jedno rekne, no. Neki te, ne znam to, ja to ni izgovor to, čovječe. Samo to, pa trebate uzeti naftu, opal, uzeti na kompjuter, laptop, nebitno šta je, i kroz prozor bacit. Nek leti ko Felix. Me, vam, sumunce u pitku. Kako pa pizi na... Na vas, šta mi ljudi, znači, to je toliko od mene, možda vam se ne bude svidio video ili šta ja znam. Ja ću dalje snimat mene, voli kurac. Zajbam se ovaj, toliko od mene, znači. Pozdravio vi ste u Nidusku Kotnici, najpošteniju curu, najfiniju. Ima Mirela Bašić, ima i Kamaru, znači, Kamaru. A ima, brate, i nepošteni Nikuja, što žive noge ko Muhammed Veru, znači. Znači. I pozdravio bi ovog svog, ovog jednog tipa koji me snima, ali neću otkrivat identitet ko je. Znači, jedan vrlo, vrlo ozbiljan momak i gospodin. Eto, toliko od mene znači. Ćao.